može spava kod drugarice, ja ne mogu. Nemate to mleko treba da se popije. Čuš, te pitam, kako Maja može spava kod drugarice, ja ne mogu. Nevjerovatno, u celom gradu nema ni jedna slobodna soba zbog sajma. Čovjek hoće da kupi celu našu godišnju proizvodnju, a spava će ispod mosta. Direktor ima prvo da me ubije, pa onda da me otpusti. Pa što nisu ranije najavili? Najavio se još pred dve nedelje. Kako Maja može spava kod drugarice, ja ne mogu. Rekli da mu rezerviraš sobu. A ti zaboravi, oni su znaju si prolupa. Kako Maja može da spava kod drugarice? Pićeš ti meni mleko. Mama, kako Maja može spavati kod drugarice, ja ne mogu. Ja, dete, kako si napravila. Pa me ja samo borim za pravdu. E, pa kod mene nema pravde, evo ga ovaj kičin. Kako Maja može spavati kod drugarice? Sad ću da te zavim!